Nema tog poklona kojim bi se odužili Radojici Kočoviću i njegovoj službi za sve što su uradili, rekao je danas načelnik Raškog okruga na ispraćaju koji je upriličen povodom odlaska u mirovninu načelnika odeljenja za vanredne situacije. Ovom prilikom njegove kolege, saradnici, a pre svega prijatelji, uručili su mu i prigodne poklone. Kada svi odemo sa naših kancelarija se skidaju imena, i obično penzioneri postaju neka prošlost, i malo ko od nas se seti nekih ljudi koji su izgarali u svom radnom veku. S obzirom da je Kočo i mlad čovjek i da će koristiti penziju, kao što reče Neša, najmanje toliko koliko je radio, preko 30 godina, i da u penziji u stvari počinje jedan nov život, jedan nov vek, da će imati više vremena za prijatelje, za porodicu. Iskreno se nadam da će ostati aktivan u društvenom životu, za takve ljudi uvek ima prostora i u njegovoj službi, ali u drugim službama kod nas, da mu poželim srećnu penziju, dug život, porodičnu sreću, da mu se zahvalim još jedan put u ime svih vas. Tamo gde je bilo požara, poplava, nesreća, ljudskih suza i snežnih smetova, Kočović je bio taj koji je uvek bio prvi na čelu kolone da pomogne. Našu zonu odgovornosti, da kažem Raški okrug i Kraljevo, je zahvatilo zaista nedaće koje nisu mimo išle nikakva zbivanja koja su u Srbiji bila. To je od zemljotresa koji je bio 2011. godine, 10. godine u novembru mesecu, zatim poplave koje smo imali 14. požare 12. govorim samo o ekstremnim situacijama koje se dešavale, snežne oluje takođe 12. godine i vanrednu situaciju 25 dana u snežnim nanosima koje je bilo zahvaćeno takođe grad Kraljevo i Raški okrug. I to su neki ekstremni slučajevi i situacije koje su zaista bile da sam ja sa svojim saradnicima i sa sektorom i sa svim ostalim pravnim subjektima koji se bave zaštitom i spasavanjem na našoj zoni odgovornosti, zaista nastojali da učinimo sve, da pomognemo građanima i da što pre prevaziđemo te vanredne situacije koje su nastale. Ono što je tipično bilo, to jeste taj nesrećni zemljotres koji je zahvatio Kraljevo, i ja to kategorično mogu da budem ponosan u svom radnom veku, da smo za tako kratak vremenski period kao građani Kraljeva i ekipa, štab koji sam ja tada vodio, uradili zaista, zaista mnogo uradili na sanaciji posledica zemljotresa i na pomoću građanima Kraljeva, na sve ono što ih je zateklo od tog zemljotresa, da u što kraćem vremenskom roku prevaziđu situaciju i da se vratimo u normalizaciju. Mislim da mi je to jedna upečatljiva situacija koju sam radio ovako sveg srca, nije se štedelo, bilo je 24 sata maltene aktivnosti u tom periodu, pogotovo u prvih 6 meseci sanacije zemljotresa, a naravno i sve ostale situacije koje su zadesile našu zonu odgovornosti, to jeste i poplave i požari koje smo imali svakodnevno i na individualnim objektima i na otvorenom prostoru. Zaista su bile svaki na svoj način posebna situacija koja je zaista tražila maksimum od svih nas, i mislim da smo mi koliko smo mogli uspevali u tome da se uvek nađemo tamo gde treba da se nađemo i da priteknemo u pomoć kako možemo i koliko možemo. Kada je trebalo informisati građane u vreme kriznih situacija, Radojica Kočović za medije je bio dostupan 24 časa. A o dobroj saradnji sa medijima svedoči i što je više puta bio dobitnik nagrade KRIN, koju novinari dodeljuju za uspešnu saradnju. Sredstvo informisanja zaista bila neprevaziđen sistem koji je doprineo da se sanacija uradi kako treba i da se pomogne građanima na pravi način, da budu pravovremeno obavešteni, a to je svakako i doprinelo da ja, eto, neću da kažem da sam medijska ličnost, ali da sam zahvaljujući medijima s kojim smo imali izuzetnu saradnju, koje su zaista dale ogroman doprinos, čak se mogu raditi i magistarski rad, ja to stalno ističem, uloga medija u takvim situacijama, i dosta ljudi se i bavi tom materijom. I eto, to je, kažem, razlog ti mediji koji su zaista zahvalni i za moj uspeh i za rad i za pomoć u svemu tome što smo radili, su doprineli da ja, eto, tako da kažem, da me prepoznaje ljudi i na pijaci, i na ulici, i u kancelariji, i tako dalje, i tako dalje. Naš Kočo, kako smo svi navikli da ga zovemo, mnoge prepreke je uspeo da savlada. Danas su emocije preplavile i savladale njega. Mislim da ne bi bilo ni moje karijere, ni mog uspeha da nisam imao tako divne kolege u odeljenju za vanredne situacije, da sam radio sa 10 inspektora, sa 7-8 kolega administrativne struke, sa pravnicima, sa arhitektama, da sam imao oko
u mojoj zoni odgovornosti blizu 100 vatrogasaca koji su zaista genijalni, divni ljudi, sposobni, zdravi, nisu štedili sebe nikad u nikakvoj situaciji, da sa svima njima nikad nisam imao nikakvih ni ljudskih, niti radnih, niti bilo kakvih problema. Zaista naglašavam da nisu oni bili tako kvalitetni, stručni i operativni i da nemaju toliko elana i volje da rade to što rade, ne bi bilo zaista ni moga uspeha, niti autoriteta odeljenja za vanredne situacije Kraljevo koje ga je postilo u okviru sektora. Sa tim ogromnim zadovoljstvom sa kojim idem u tu mirovinu jeste da ja sam zaista, pored uspeha kojeg sam imao u poslu, imao sam i uspešan životnu priču, imam i divnu porodicu, tako da ću se posvetiti sad više porodici, imam divne sinove, unuka i to će mi biti jedno zadovoljstvo sa kojima ću ja provoditi vreme u buduće. Današnjem ispraćaju koji je priređen u prostorijama Raškog upravnog okruga prisustvovali su načelnici policijske uprave i BIA, direktori javnih preduzeća, prijatelji, saradnici. Radojica Kočović, 40 godina radio je u Ministarstvu unutrašnjih poslova, poslednjih 8 godina bio je načelnik odeljenja za vanredne situacije.